たくない。Tamo da dođem kao, hoćeš nešto jest ovo ono kao Aleksandrovo celo. Ja kao neću, nema me zvat. Nema me zvat dok je ono kao neću da imam kontakt. Što je bilo načinu? Ništa, mi se. Što se desi? Znaš kako sam se puta budila i samo sanjam kako ste, kako si, kako ležiš s njom i kako pričati, kako ništa, se smaš. Ništa, ona mene, ja sam zaspao na kutu. Budala me upravo po nagraci da me pita kao što sam, zašto sam to napravio. Ja kao ne da mi se priča, pričat ćemo nekom drugom prilikom. Ili za stolom, ne, ne da mi se pustim da spavim. I onda Miki priča sa mnom, sve ovo mi zajebaci, ovo je ništa, ovo Dejan je nešto priča. Ja se smijem. Smio se s Mikijem, nisam s njom sad, ja nisam. Znao sam ja zašto će ovo da ispade kad vidiš i gledaš ovo što ga je. Šta ta? A tako? E tako. Nisam da tako. Sad sam rekao isto Zorica. Nemoj me zvat kao da jedem ovo ono. Ti ona tu da mi ispita šta je bila vašta. Nisam ja mali jedan. Boba zvati, nismo bili. U reality. Meni sad kao najnerazumnije osobe koje nemaju kao razumijevanja. Kao ja. Ja sam Zorica, znači, rekao sam je ispala katastrofalna prema Aleksandri.
E ne vidim je osjećena bez obzira. Ti si doktor, ja sam niko i ništa i, i možemo mi svako na svoj stvar. Katastrofalno postupak od sina. Ti jedna iskompleksirana sam. Šta ti na to šutiš, šta se ne znaš usta treba? A šta trebam da se svađam s ljudima? Ne, ne, ustaneš samo i kažeš. Ja izazivam. Samo ustaneš i kažeš pa bila onda ona bez osjećena pre mene, ali sam imala kontakt sa Filipom Čini ušla. Pa ona počela imati, a na sve to je imala mama. I šta, da dođeš za stolom i posle da bude opet da imaš konflikt zbog mene? Neću. Preću da ćutim nego da ti ulaziš u konflikt sa određenim ljudima. Miće kaže i Marija obuci se na šminke se. A Miće kaže pa dobro neka pati kao to narod. Kodi pod prozorom da ulazi, vrake na te zemlza, moj ljubi berza.